Psalam 100. Raduj se Gospodu sva zemljo, služite Gospodu veselo, idite pred lice njegovo pjevajući. Poznajte Gospod da je Bog, on nas je stvorio i mi smo dostojanje njegovo, narod njegov i ovce paše njegove. Ulazite na vrata njegova sa slavom, u dvore njegove s hvalom, slavite ga i blagosiljajte ime njegovo. Jer je dobar Gospod, milost je njegova uvijek i istina njegova od koljena na koljeno.